So, the next speech is coming again from, spreche ich immer Deutsch, ne? Oder was? Oder soll ich in Englisch? Ich kann in Englisch sprechen, ja. Wenn Sie es sind, dann lässt man lieber auf Deutsch. Okay. Aber ich habe in der ersten Session Englisch gesprochen, ne? Ja, aber ein leichteres Englisch. Okay. Also, wir versuchen es mal kurz in Deutsch. Es verstehen ja auch einige Deutsch hier. Allerdings wird immer in Bosnisch übersetzt, also es geht nichts verloren. Ich habe die Ehre, jetzt also eine Rednerin anzukündigen, nämlich Frau Faria Avdic. Und ich muss das einfach loswerden. Sie ist eine Übersetzerin, also aus dem Urdu übersetzt sie und aus dem Englischen übersetzt sie mit Imam Wasim Sab die Literatur in die bosnische Sprache. Und es gibt kein Land, also auf dem Balkan, wo die Ahmadiyya zu Hause ist, wo so viel übersetzt worden ist in die lokale Sprache wie in Bosnisch. Und das geht auf das Konto von Frau Faria. Und ich bitte Sie wirklich, also auch für Sie sehr viel zu beten, für Ihre Gesundheit zu beten, für Ihre Familie zu beten, weil sie hat wirklich also Basisarbeit gemacht für die Zukunft von Ahmadiyya hier in Bosnien. Und die Literatur können Sie ja alle immer auch hier vorne am Stand bewundern, genießen und hoffentlich auch mit nach Hause nehmen und hoffentlich auch lesen. Ich versuch's mal. Sad bih htio da predstavim jednu sestru koja će držati govor, to je Fahrija Avdić. Ono što bih htio naglasiti u vezi nje jeste da je ona uradila bazni rad za džemat što se tiče prevođenja i to je tačno da nema ni jedna zemlja kao što je Bosna, što ima toliko prevedene literature koju vi možete i ovamo ispred zgrade džemata uživati u toj literaturi, uzeti i pročitati. Man sagt ja heutzutage, wir sind Muslime und das reicht. Eigentlich sollte es reichen, aber man muss sich immer wieder die Frage stellen, warum der Islam doch in so viele Fraktionen gespalten ist, warum sich muslimische Länder gegenseitig bekämpfen heutzutage und warum es keinen Frieden in der islamischen Welt gibt. Und deswegen ist der Titel der Ansprache von Frau Faria, Why I Become an Ahmadi Muslim, also warum ich Ahmadi Muslim werde, glaube ich, sehr, sehr wichtig heute und dazu möchte ich Sie gerne einladen. Samo još da kažem i to da obično danas svi mi i ljudi kažu ja sam musliman i to je dovoljno. Međutim, očito da nije dovoljno jer se islam podijelio u toliko frakcija. Naziv govora sestre Fahrije jeste zašto sam postao Ahmedija i to je vrlo bitno da mi znamo zašto smo postali Ahmedije. Molim sestru da pročita govor. Euzubillahimineštaitanirradžim, bismillahirrahmanirrahim. Tema mog govora je zašto sam prihvatila Ahmedijet. Ja bi samo željela reći kratko da sam odrasla u muslimanskoj porodici, moji roditelji su bili jako religiozni. Tako da nije mi ništa bilo novo, islam mi nije bio novo u mom životu. Međutim, i pored toga, kad se sretnete s nečim što ipak ne znate, ja nisam znala ništa o Ahmedijatu kad sam otišla u Englesku 1992. godine, tako kad sam prvi put čula o Ahmedijatu, to je bio jedan naš Bosanac koji je poslije Drugog svjetskog rata Mujo Rahmetli otišao u Englesku i on mi je predstavio Ahmedija ljude, rekao je da oni su dobri ljudi, da mu pomažu, sa njim skupa pomažu Bosancima koji su tamo izbjegli od rata i da su dobri ljudi, međutim da vjeruju u nekakvog drugog poslanika i uz to je dodao, ali ja znam da ti znaš šta vjeruješ. Ja sam rekla, znam, vrlo dobro znam, ne brini se. Tako da sam stupila u kontakt i upoznala sam nekoliko Ahmedi muslimana koji su bili zaista izuzetno dobri ljudi. Iz njih je zračio mir i dobrota, što sam ja uvijek povezivala s pobožnošću. Jer mislim da samo iz pobožnih ljudi može zračiti takva dobrota i takav mir. Poslije kratkog vremena, nakon što sam ja upoznala ove Ahmedi muslimane, u kuću su mi došli trojica Pakistanaca i prije nego što su sjeli u mojoj kući, onako prijetili su prstom i rekli su da se dobro pazim jer ovdje okolo ima Ahmedis. Kadijani, on kažu tako. Zato što je osnivač Ahmedija džemata iz Kadijana. Ja sam pitala šta je loše s njima, ja ništa nisam vidjela loše, zbog čega su opasni. On je meni rekao samo bez ikakvog dokaza, ne znaš ti, oni su opasni. Pošto sam ja insistirala na dokazima,
Oni nisu imali dokaza, tako da su drugi dan došli još trojica, pa treći put još trojica. Onda sam se i ja malo naljutila i ona sam fino ovako rekla u lice, znate šta, ja ne znam ništa o Ahmedijatu, ali ako odlučim da primim Ahmedija džemat, ja ću vam doći i reći ja se vas ne bojim, a ja cijenim više Ahmedi muslimane, zato što ne pričaju ništa loše ni o kome i ničemu ne uče nego Kur'anu i muslimani su uče o islamu. I ja vidim da su dobri ljudi i mislim da su bolji ljudi nego vi. Na ovo su se ova trojica jako razljutila i očito su i nisu više dolazili. To je bila moja prva reakcija. Jer ja, kao što sam rekla, nisam dala ništa o Ahmedija džematu, ja sam se našla u tuđoj zemlji, to je bilo vrlo brzo poslije našeg dolaska u Englesku, tog rata. Međutim, to je bio moj osjećaj za istinu i pravdu i poštenje. Jer ovi ljudi su očito, bez razloga, jer nisu imali nikakvog dokaza zašto su Ahmedi muslimani opasni, oni su htjeli da mene nagovore i da me ubijede da ja nekog ne volim i mrzim bez ikakvog razloga. To je zaista nepravedno i ja neću nikad pristati na to i nisam nikad pristala na to. Znači, prvo se trebate rukovoditi svojim osjećajem za pravdu i istinu i poštenje, šta je pravda i šta je istina i čemu vas neko poziva. Ovi ljudi su očito pozivali mržnji i neredu i ja nisam nikad zato da pristanem uz takve ljude. Ja bih zaista uvijek pristala uz ljude koji pozivaju miru, jer sigurno je to islam, a ne širenje mržnje i nereda. Dakle, takva treba da bude reakcija, mi mislim, svakog poštenog čovjeka, iskrenog, da vas rukovodi to čemu vas ko poziva, bez obzira iza kakve se maske krio. Jel je musliman, da je ovo i da ono i da je bilo šta drugo, rukovodite se tim. Jel vas zove dobru ili nečem lošim. Ja sam onda poslije toga počela pitati zašto ovi ljudi mrze tako druge ljude koji su isto tako muslimani, klanjaju namaz i uče Kur'an i tako dalje, zbog čega takva mržnja. Onda su mi dali objašnjenje da je to takva historija u cijeloj historiji čovječanstva, kad god je Bog određivao nekog da ljude izvede iz mraka i pokvarnosti koju su zapali, ljudi su uvijek se protiv njih bili, bunili se, tako i časni poslanik i svi ostali poslanici. Onda sam čitala knjige i našla sam čitave riznice znanja u njima i svaka naredna knjiga meni je bila bolja od prethodne i ja sam zaista željela da ih sve prevedem, da i moj narod to nađe i spozna ove dragocijenosti. Sa širenjem znanja moja vjerovanja su dobila dublji smisao i vrijednost, tako i moje praktikovanje islama nisu više bila učenja naučenih sura na pamet, kao što je većina kod muslimana danas, i tek ispunjavanje dužnosti, jer nas je neko naučio da ispunjavamo dužnost da klanjamo, a u stvari nemamo pojma šta izgovaramo i to nam onda ne izlazi iz srca, nego je sve to sada dobilo jedan duboki smisao. I ja sam zaista doživjela slast namaza. Sljedeći veliki razlog koji me privukao Ahmedijatu bio je stvaranje jedne zajednice pod jednim vođom. Kao mlada ja sam se pitala i čudila kako to da se muslimani ne mogu ujediniti. Kako to da svako vlada nad njima i kako je moguće da jedni protiv drugih ratuju. Tad mi još nismo ni znali ništa puno kako pojedinci muslimani ubijaju druge muslimane, dočekuju ih kad se vraćaju ljudi pošteno s posla da zarade svoje familiji hljeb, kad idu na polja da rade, oni jednostavno dočekaju i ubiju ih iz puške, iz pištolja, iz nečega, samo zato što pripadaju drugoj sekti. Tada sam mislila kao većina ljudi da se ovo jedinstvo muslimana može postići nekim zajedničkim dogovorom. Međutim, kao što je historija pokazala i svi to dobro znamo, to se pokazalo nemogućim. Zašto? Razlog tome je što je i kod muslimanskih vlada i muslimanskih masa nestalo straha od Boga i što su napustili islamska učenja. Znači, neophodna je jedna opšta reforma. Ta reforma se mora provesti reformom pojedinca. Kad god je svijet zapada u mrak, ovakav mrak, i kad god se ovakva pokvarnost proširila morem i kopnom, reforma je morala početi od pojedinca. Šta je ta reforma? Ta reforma je popravljanje pojedinca tako da svoj život popravi u poređenju sa naredbama časnog Kur'ana i poslanika. Jer svaki čovjek za sebe misli da je dobar, da je u redu ono što radi. Ono što je neophodno je samo kritičko razmišljanje o sebi i da svoja djela ispitamo jesu li u skladu s Božjim naredbama. Ispunjavamo li svoje dužnosti prema Bogu i prema ljudima kako je to Bog naredio.
Jedini odgovor je za ovo je bio Ahmedijet.